Pa moram da vam kažem, ja godinama vršim izbore ovde i učestvujem u izbornih radnji, ali ovo što sam sad doživio ovde, što se sad radi, to nikad nije bilo. Ja mogu odgovorno tvrdim da notari blokiraju izborni proces. Ovde u Pirotu. Evo vidite i sami, došao jedan notar koji za sat vremena može 20-30 potpise da veri. Ljudi su došli, ja koristim priliku da im se izvinim, jer nije naša greška. Mi smo želili da dođemo da danas, sutra da bude gotovo, da završimo i da predamo listu. Međutim, tehničke stvari nam ne dozvoljavaju to da radimo. Ranije to radi za lokalu opština, mesne kancelarije sela. Imamo problem i to sad ljudi sa sela, sela ne mogu da vere tamo, nego mora da dođu ovde. Ali znate, udaljeno sela, starosta, struktura tih ljudi tamo dovodi do toga da malte ne, oni su diskriminisani, da neće moći to da rade. Ali ponovo ponavljam ono što se dešava, on je vjerovatno, ne znam, zakonodavac, šta je mislio, nije mi jasno. Ali ovo što se sad dešava, ovde, kod nas je u Srpskoj partiji Srbije, da ljudi čekaju po 2-3 sata, pa i više, da bi overili svoj potpis i dali podršku nama za Republiku i za gradske izbore. E, stvara se jedno veliko nezadovoljstvo meni ljudima, što meni nije drago, da iskreno kažem, ja evo, po drugi put koristim bilo se izvinim svim ljudima koji su čekali danas. Zahvaljujući time što oni, nije nam došao ni drugi notar, jer oni jači od nas, političke stranke, ne pustili notari, uzeli sve. Tako da smo uspeli jednog notara dobijemo ovde i da to završavamo kako završavamo, ali po meni ovo nije, ne vodi ničemu, ovo ne znam kako. Verovatno neko želeo da izbori budu, ako ću 26. raspisati, mi završimo s potpisima u juniju tamo, ako to misli da je dovesti 2000 ljudi u ovoj prostoriji kod nas, ovde mora pitati da to je veliki, ogroman posao, još ako dođe pa nisu zadovoljni, onda šta da vam kažem, šta reći?